scrollujemo na 1945. A tamo? Radio Lola Đukić! Lolu su pozvali da dođe na radio stanicu i vodi dečju emisiju. Čekaj, kako tako odjedno? Tako, rekli su mu. Evo ti deca, umeju da pevaju, umeju da recituju, pa ti smisli nešto. Pa i drugi su smišljali program za decu, nije prvi put. Scroll na 1955. Duško Radović! Dobro jutro, deca. Mića Tatić! Opet dobro jutro, deca. A da li je bila Fifi u Dobro jutro, deca? Fifi, misliš? Fifi? Fifi! Dragana Lukića! A, misliš ova Fifi? Pa spred mikrofonom. Da ima samo dječju redakciju. Pa nije prvi put, gostovali su Kučići i ranije. Na primjeru... Zvonavniku! Kao i u... Poštovane deci! I u... Tineć! I u... Druga mogu! I u... Familija Lodi! A naučno je dokazano i u... Korak u kanauci! To, kuće, samo da zapravo. Pa može i to. U... Rokumentarcu! Ćao, društvo! Ćao! Ćao. Ja sam jako srećna što sam sa vama i moram da vam kažem da sam počastvovana jer sam i sama bila član dramskog studija Radio Beograda, to se tada tako zvalo. I ovde sam svašta nešto naučila i baš sam uzbuđena. A da li ste tu naučili da dajete glas za crtače i da budete novinar? I dobru dikciju i da budem novinar i mnogo sam učila o životu i eto to za crtače, jest. I možete li, možemo li mi da čuvamo? Šta? Pepa prasa. Pepa prasa. Može, ali ako ćete da grokćete kao što ste lajali. Dobro. Ja sam Pepa prase, a ovo je... Dečija dramska grupa Radio Beograda. Da, da. Ovde se ovako raste, ovde budu nekad klinci, onda porastu i postanu jako popularni. Kao i ovi novi klinci.